momci, molim vas, sedite, želimo nešto da vam kažemo. Saslušajte nas. Verujte nam, mi vas ne lažemo. I bit će super ako nas pustite. Da vas pustimo, nikad. Ne možemo da se izložimo riziku. Otićete, nećete se vratiti. Dođe, vola, znali smo da ćete to da kažete. Vi jednostavno ne razumete, moramo da idemo u seosku kuću, tamo je Dini na auto. Nemate auto, a mi želimo da se vozamo. Sve devojke žele auto, ne. Momci, to je cool, možete ići svuda i niko vas neće videti. Zamislite to. Samo nas pustite. Stvarno moramo da idemo tamo, ostavili su našu odeću. Zip, pustit ću te da voziš moj auto ako nas pustiš sada da odemo. Molim te. Tijena, ti mi trebaš, a ne tvoj auto. Živim dobro i bez auta. Knapa, vidio sam tvog Tomu. On je stvarno cool. Hoćeš ostati možda s njim? Ako hoćete, možemo vam doneti odeću ovde. Znaš šta, Zip? Ako mi ne veruješ, to je onda zaista loše za neku ozbiljniju vezu. Razumeš li? Onda nećemo imati savršene odnose. Da, momci, uzet ćemo auto, odeću i vratiti se vama, okej? Okay? Znači, ipak ideš. Ako želiš, mogu da krenem sa tobom. On je najbolji zombi. Posle mene. Ako želite, on lako može da izađe na kraj sa njima. Vau! To je tako cool, ali možemo se naći sa tvojim prijateljem i kasnije. Želimo da uđemo u naš auto. Da, samo nam nedostaje. Okej, okay, Dijena, pušta vas. Momci, moramo ih pustiti jer je to poverenje. Dijena, hoćeš se stvarno vratiti? Naravno, Zip, vratit ću se, obećavam. Pa neće se vratiti Tomi? Raskinula sam sa Tomom i zapravo ne izlazimo. Obećaj da ćeš se vratiti. Naravno da hoću, i to samo autom. Pa, devojke, hajde. Momci, ne brinite, odmah se vraćamo. Volimo vas. Ćao, Zup. Zbogom, Zak. Momci, vidjet ćete, neće se vratiti. Uzalud im verujemo. Znaš što, momci, ako nas devojke zaista vole, vratit će se. Vas možda vole, ali mene Knopa ne voli. To nije naš problem. Pa, momci, smirite se, sad će doći Zakat. Pa, želim se, jer vas devojke vole, a mene Knopa ne podnosi uopšte. Onda učini da te zavoli nekako, poljubi ili nešto. Pokušao sam već, ali ona ne želi. Pa, momci, prestanite da se svađate, danas ćemo se zabaviti. Mi smo cool. Momci, dođite i kupite nešto, zar niste gladni? Dođe, voli, jedva čekam da dođe novi dečko. Pica, to što kuvaš zaista nije ukusno. Djelicom bolje kuva. Šta fali njoj, ona isto dobro kuva. Ima čak i pljeskavice pored krilatva. Hej, ljudi, ako naručite jedan hamburger, možda možete dobiti jedan besplatno. Super, da, ali devojke ipak ne žele. Hoće li danas doći novi dečak? Da, trebalo bi da dođe. Brovasti, bla, bla, bla. Jesi li ljubomora na mene? Pica, danas ne jedemo, ne želimo da nam stomaci budu ispupčeni. Dođe, voli, pitam se kako izgleda novi momak. Volela bih da bude visok i zgodan. Treba mi jak dečko. Šokiran sam sa Julijom, prošlo je malo vremena, ona je već našla novog momka. Onda idi i pomiri se sa njom. Ne, ne želim to da radim. Futbaleri, ovdje su najsvežije pljeskavice, poručite. Narode, ste li čuli vesti? Kad dolazi u seosku kuću. Opet novi dečak. Mrzi, momke, bolje da devojke dolaze ovdje. Ne, neka bude mnogo momaka. Devojaka već ima dovoljno. Ima dovoljno momaka i više nego dovoljno. Vidjet ćemo kakav će novi momak biti. Futbaleri, hajde naručite. Dva burgera. Dve piletine. Dobro, futbaleri. Devojke, šta da nosim s ovim gornjim delom? Ili ovaj možda ide sa šorcom, ili ovaj svetlucavi top. Blondi, smiri se, izgledaš kao kraljica drame. Blondi, govoriš to kao da će on samo doći i odjednom će sve... Možda mu se nećeš ni dopastim. Devojke, kako izgleda moj majici? I sam li ja onda kraljica dame, pa za koga vi onda ustajete? Ako mi se sviđa ovaj novi dečko, onda će on biti moj. Vidjet ćemo, Blondi, ali znaš, ovdje nisi najlepša. U stvari, mi smo lepe. Pa, devojke, moramo da obučemo nešto svetlo i lepo. Znate šta? Pa nemate vi ni šanse. A ja ću nositi ovaj top. Dođe, vola, kako si bezobrazna. Pa, devojke, vidjet ćemo ko će biti dečko. Ne moramo se mi saginjati pred njom. Sve čujem. A ako ćete me ogovarati, onda se baš nećete voziti sa mnom u kolima. Imaš li kola? Dođe, vola, puna si blefova. To nije smišno. Danas će vozilo zečica postati žablje. Da, cool. Znači ovako, devojka, ako vidimo košarkaše, šta radimo? Ignorisat ćemo. Ako neko iz kuće bude hteo da razgovara sa nama, odgovaramo drsko. Ok, devojke, vreme je da uđemo u naš auto. Samo moram da stavim ružne usne da izgledam savršeno. Dijena, zašto bi izgledala savršeno ako te nije briga za košarkaše? Knopa, mi smo zečice. Treba uvek da izgledamo savršeno. Onda
onda mi daj karmin, zaboravila sam svoj. Knopa, zar ne znaš da je nehigijenski koristiti tuđi karmin? Užas. Što, Knopa, hoćeš da se pokažeš pred Tomom, jeli? Ne, zašto tako mislite? Da, devojke, uspele smo. Najlepše sam trenutno ovde. A ja sam visokog sjaja. O, pitan se kako će izgledati novi dečak. Da, pitan se, nema šanse. Dima, pogledaj. Šta, jel žabe dolaze po nas? Dakle, ste li videli novog dečaka? Oho. Ne morate baš buljiti u nas. Ovo demo kemo auta. O bože, nikad nisam video tako lepe žabe. Dima, ali nećemo da izlazimo sa njima, to nisu devojke na druge staze. Dođevo, ali imam rivale. Julija, to je zato što moraš da promeniš svoj izgled. Svaki dan izgledaš isto. Dođevo, ali žabe su sigurno pripremali za novog dečka. Ne razumem kako da vozim ovo. Sigurno nemate, jer si blesava. Pustite mene da preuzmem volan. Ne, samo sam ja za volanom. Sve je super, ali niko ne može da vozi. Devojke, dajte da probam. Deda mi jednom dao da sednem za volan traktora. Sofi, to nije traktor, nego cool auto. Hej, žabe, to je auto od zečica. Ha, sele su kola, ali ne umeju da voze. Zašto se smete, futbaleri? Bolje dođite i pomozite. Koje dugme da pritisne? U našoj seoskoj kući je tako cool. Već ste mi rekli o tome, učitelju Maja. Ali imamo neka pravila. Koja pravila? Moraš se dobro ponašati. Moj bože, van ovog dečaka. Razočarana sam. Zašto je tako mali? Izgleda mi ovi momci odgovaraju. O, imaću novog prijatelja. Narodu poznat, imamo novog stanovnika seoske kuće. Ovo je Tomas. Cool učitelju Majka, ali bolji je Toma. Imamo više mamaka nego devojaka. Oho, evo novog momka. Wow, on je cool. Dakle, hajde da se upoznamo. Tomas, zdravo. Mi smo žabe. O, žabe, mu se sviđa Tomas. Odmaknite se od tog automobila. To je naš auto. Tomas, možemo vam pokazati teritoriju seoske kuće. U našem autu. Biće zaista zabavno. Dakle, Tomas, pogledaj, ovo su sve žabe. Dakle, žabe, upoznajte Tomasa i pustite ga da naruči nešto u našoj prikolici. Tomas, danas je akcija za hamburgere, 2 za 1. Dođe, vola društvo, ja sam se zaljubila. Hej, momci, ja sam Tomas, ko može da mi pokaže teritoriju seoske kuće? Mogu ja da uradim, inače moje ime je Karina. Zašto ja tako nemam sreće u životu? Julija, treba ti više, dečko. O moj bože, kakav je ovo haos? Nije me briga, idemo da uzmemo auto. Da, devojke, idemo po auto. Da, mi smo cool. Zdravo, zečice. A šta vi radite ovde? Ovo je naš auto. Hej, navijačice, ste se vratile. Devojke, sećate se, odgovaramo drsko. Zdravo, izice, ne, nismo se vratile. Ulazimo u auto i odlazimo odavde. Žabe, sklonite se od auta. To je moj auto. Vi ste ga ostavile. Ali našla smo ga i oprale. Dakle, sada je naš. Gospodine Mike, kažite im da se povuku nazad. Sada razgovaramo s vama na lakši način. Devojke, morate da napustite teritoriju seoske kuće. Izbačene ste odavde. Šta? Šta? Gospodine Mike, ste nešto zaboravili. Tu je naša odeća koju želimo da ponesemo. I naš auto takođe. Devojke, šta ima? Možemo vas zaštititi? Hvala, ali ne treba. Okej, okay, kako hoćete, ali nećete moći ući u auto. Vidjet ćemo. Auto je naš. O, tamo se događa neki obračun. Jako cool, devojke. Nisu iz naše kuće, ne obraćaj pažnju. Samo pogledaj, o, Tomas, oni su se mešali sa lošim momcima. A kod nas su pravila da nema toga. Ne govorite loša o zečicama. Slušajte, žabe, dajte nam naš auto lakšim putem i idemo, okej? U svakom slučaju ne idete nigde. Zato što ne možete da vozite. Mi ćemo to naučiti. Futbaleri nas uče. A danas ćemo se voziti sa novim momcima u ovom autu. Da li ste razumele? O, imate novog momka u kući. Da, on je tamo. Tomas, jesu, ne bi trebalo da ih gledaš. Žave, pretpostavljam da je Tomas obratio pažnje na nas. Hej, idi to odavde, idi to odavde. Da, lakšim putem. Imamo lošu sreću sa vama. 1, 2... Slušajte, žabe, ako ne želite da vratite auto na lakši način, onda ćemo to raditi na teži način. Devojke, za vama plaću samo košarkaši. I pate. Znate šta, momci, sačekajte zadatke danas. Sram vas bilo. Šokirane smo, nismo očekivali ovakve stvari. Nismo od vas očekivali ovakve stvari, nemojte se više vraćati nikad. Učitelj Mike, mogli li dobiti adresu ovih slatkih devojaka? Ne možeš. Devojke, žabe, to je sve zbog vas, neće se vratiti jer su ljute sada. Vi ste krive za to. Nije nas briga. Pa devojke, zaista mi ih je dosta. Vratit ćemo se ovde. Reći ćemo sve momcima. I napravit ćemo im zabavno veče.
Pa Smiley, da li se osjećaš dobro dok ležiš na sofi ceo dan? Završio sam sa tobom, ovde ležiš i patiš. Rekao sam da idemo da vratimo naše devojke i šta sad? Ostavite me na miru, devojke se nikad neće vratiti. I dalje nas vole, ali samo to ne pokazuju. A okej, okay, ako tebe više ne zanima Dijana, da li ja mogu da možda odem do nje? A šta je sa Mary? Ne sviđa mi se Mary, više mi se sviđa Dijana. Roma, želim da te razočaram, ali Dijana neće pasti na tebe, ona voli momke poput mene. A Zip na neki način liči na mene. Pa sačekat ćemo, a vreme će pokazati koga Dijana ipak više voli. Momci, neću preživjeti ako Knopa postane kao oni, stvarno neću moći to. O, naše devojke, Romeo, ti si van igre sa našim devojkama, one su nas napustile. Pa, Smiley je odustao. Sve se promenilo u Sojskoj kući. I to nagore. Tako sam zabrinut, nema ih više sat vremena, gde su? Ja takođe, ne znam gde je Nastija, ne znam. Začepite, nadamo se najbolje. Začepi, mi se nadamo najbolje. O, evo i devojaka, otvorit ću. O, znači ipak su se vratili, Knopa me voli. Rekao sam ti da nas neće ostaviti. Momci, to nisu devojke, zakat je došao. Pa momci, hoćemo ići u neki obračun možda, a? Dođe, vola. Ajde polako, nećemo odmah da idemo u neki obračun. Čekajte, vi ste svi imali devojke i ja sam sve propustio. Da, i to obične devojke, ljude. Ali otišli su po auto. A tamo su njihovi momci košarkaši, ko zna šta se desilo? Onda momci, idemo da se pozabavimo time, ja sam tu. Momci, vratile smo se. Jako smo uvređene. Wow, ovo su tvoji prijatelji. O, devojke. Konačno ste došle, nema vas više sat vremena. Moraš da se pozabaviš njima. Ćao, ja sam Dijana. Knopa. Nastija. U svakom slučaju, žabe neće da nam vrate auto. I nastavnik Mike nam je rekao da napustimo teritoriju seoske kuće. Tako da nismo uzele ni auto, ni svoje stvari. Devojke, trebalo je da krenemo sa vama. Šta je bilo sa košarkašima? Nema dečaka, ne uvlačite košarkaše u to. Čak ih nismo ni vidjela. Dakle, momci, devojke su se uvredili i moramo da ih osvetimo. Spreman sam. Pa momci, trebalo bi da uđemo u auto. Da, zato što se žabe prave važne. Da, one žele da izgledaju cool. Sa našim autom. Evo momci, lepe su devojke, treba da se zahvalimo za auto. Ali Zak je lepši od zupa. Pa devojke, mi ćemo vam pomoći, imamo plan da opkolimo kuću. Onda ćemo zauvek uzeti taj auto. I uplašit ćemo ih na pravi način. Pa možda na kraju izađu odavde. Ne, ne, ne bi trebalo da izađu odavde. Samo želim da uzemo auto i našu odeću. Ali ne bi bilo loše da ih naučimo lekciju. Pa u suštini sve smo odlučili. Ja? Da, Dijana, ti. Pa dobro. Devojke, ne brinite, pozabavit ćemo se tome. Sedite. Zašto se ne bacio našim devojkama? Ej, Zakat, to su naše devojke. Slušaj, Zup, ti i ja se ne zabavljamo. Slušaj, Zak, ne moraš biti ljubomoran zbog njega. Slušaj, Zak, zašto te ranije nismo vidjela ovde? E, samo živim u drugoj kući. Da, divno. Tako ste čudni, svi kompletni. Da, ima nas mnogo, ali ne možeš ni da zamisliš. Prokletstvo, on se ipak sviđa Knopi. Ne brini, ako bude potrebno, sredit ćemo ga. Pa, Dijana, obećaj mi. Obećavam, ali čak i ne znam šta želiš. Obećaj da se nećeš zaljubiti u Zakata. Obećavam, ali zar si ozbiljan? Zip, ti si mene zvao zbog toga, zaista. Sve devojke se zaljubljuju njega, sve. Zip, ja nisam kao sve devojke, on mene zanima. Dijana, reci Knopi Nastiji da se ne vozi do Zakata, Zalina se zaljubila u njega. O, okej, preneću im to. Razumem te, bolje da nema posla sa Zalinom. Samo vidim da se Knopi dopa. Zip, ne brini o tome, nijedna moja drugarica se neće povezati sa njim. A šta je s mojim autom? Hoćemo li ga uzeti ili šta? Dijana, da li sumnješ u mene? Uzet ćemo vaš auto i odeću. Hvala, Zip, ti si sjajan momak. Šteta što nisi kao svi ostali. Ali možemo to popraviti samo jednim poljupcem. Ali tako mogu ja postati zombi ili ti možeš postati normalan? Izvini, ali nisam spremna da se izložim. Pa zbog toga neću nikad biti normalan. Dobro, Zip, hajde da ne budemo tako tužni. Ti i ja imamo još mnogo stvari da uradimo. Idemo. Dakle, društvo, vreme. Dijana, odlučili smo da sve odložimo za sutra. A danas idemo na zabavu. Zakat pravi zabavu u svom domu, reci da je cool. Zapravo nije cool. Momci, ne smarajte. Devojke, jeste li spremne da idemo možda? Cool, šokirana sam koliko brzo su svi od vas promijenili svoje planove, Zip. Pa jesu za zabavu, sutra novi dan i novi poslovi. Okej, neka bude zabava. Devojke, idite dalje, ja želim da se našminkam. Da, devojke, idu na našu zabavu. Pokazat ću mi kako se zombi zabavlja. Biće jako cool. Ali ne prilazi našim devojkama. Devojke, šta mislite o Zakatu? Knopa, imaš zupa.
Sup nije moj tip. Pa, devojke, neka bude zabava. Našminkajte se i idite. Nikada nisam mogla da pomislim da ćemo ići na žurku zombija. Mi takođe. Ovi praznici su tako cool. Da, i meni se sviđa. E, dobro, društvo, lajkujte, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce, čekajte nove cool epizode, a do tada vidimo se i čao!